I pozdrav ljudi, evo nas u novom videu. U ovom videu nastavljam sa Minecraft preživljavanjem. U prošloj epizodi nismo nešto radili, bili smo u rudniku. Ona velika prokleta rupa je bila, znači tamo ne ulazim. Ko što je u onom prošlom preživljavanju, uopšte nisam htio tamo ulaziti. A i nemoguće tamo ući, znači dovoljno dok se spustim. Ali danas idem u potragu za dijamantima. Znači, sad čuje svi zašto u dijamantima, nisam došao ni do nekog baš niskog levela, što je. Znači ići na neku svoj for, traži dijamante. Nije moj, nego to svi znate. Ono, kopati ispod sebe to. To ću ja danas radit. Znači ja ću malo da ubrzam to sve. Neću da kopam idem. Znači metala imam dovoljno još dok to budem radio. Imati dosta skupiti uglja metala, zlata, dijamanata, crvenog kamena, lapisa i svačega. Idemo mi to. Prvo što ću raditi je napraviti jednu kofu. Znači to je, ako ne znate, ova kofa, to je. Sam nešto vidim, idem, znači, napraviti kramp. Aha, sad moram ovako malo. Imam 5. Mogu napraviti 2 krampa, 1, 2. Evo ovako. I skoro sve će stvar odložiti. Kovčega, ovo ovdje, štap, baklje, trebaju. Tu ostavit ću tu. Idem. Prvo što ću raditi je idem po vodu. Evo ovdje imam vodu. Ovdje imam ugalj. Ovako. 1, 2. Tu. Sad šta mogu? Ne znam, bil sad pušta, neću. Vratit ću se gore. Znači upalit ću ovo. Idemo. Znači tu kopamo ispod, znači ispod sebe kopamo, idem skroz do 11, od 14 do 11. Evo ga odmah ovo. Sam ne bilo vrlo da odmah napravio. Šta sam našao metala. Ovo je super. Znači metala sam našao. Svašta ćemo praviti od metala. Znači na 60 smo. Da ovaj mi pukne. Pukuje. Idemo ovako. I evo ga odmah je tu. Ova. To ćemo tu. I tu. Ovako. Idemo dalje. Vrlo će biti zeznuto ako naiđem na ovu. Fuck. Ovo ništa ne valja. Znači to je rupača. Znači samo malo. Mogu bi sad ovo ispustiti. Ću malo shiftati. Šta je zombi? An tamo.
Opa. Puče i ova. Ovdje, znači, vrlo zeznuto. I tako reći zajebano. Idemo mi ovamo nastaviti. Samo da ne bude prokleta provalija. Znači, mnogo me nervira kad naiđem na to. Onda svuda gdje počnem samo ta velika rupa se stvori tu. Znači mi smo na 32. Ajoj, imamo mi još dosta. Sad ne znam kako će se vratiti, kako sam... A ne vezi. U ovoj epizodi sam biti u rudniku. Kao što sam rekao u prošloj, stalno rudnik. Rudnik će biti u neke tako 2-3 epizode. To sam malo ubrzao proces. Da odmah nađem dijamante. Šta je ovo? Evo ga. Tu je metal. Naš dragi metal. Dobre. Znači, našao sam za sada dosta metala. To je super. Metal je odličan. Po meni metal čak bolje zlato. No, ne kaže, zlato je bolje. Ali metal je po meni čvršći od zlata. Ovako Minecraft. Na to mislim. Samo. Na kojem sam? 19. Još malo. Dobro, stigao sam. Sad će biti problem kad se budem vraćao. A to će se vratiti kad ne budem snimao. Samo ne padnem tamo onu provaliju. 13. Lava odmah, evo ga. Sad idemo dijamanti. Samo da mene dijamanti ne koštaju života. Svijetite šta da upadnem u ovu lavu. What the fuck? What? Ono nikad ljudi do sad nisam pronašao koliko igram Minecraft. Ovo znači nikad nisam pronašao. Da vidim šta je to. A, to je... Ali stvarno znamo šta je ovo. To nikad nisam pronašao ovako kad tražim. Nešto je to. Znači ja prvi put to nalazim. Šta je ovo? Ono. Ne vezi. Idemo mi tražiti dijamante. Znači od 100% nek dijamante. Ako ne nađem dijamante, ja stvarno ne znam. Ali znači 100%. To sam 100% siguran. Dijamanti su ovdje negdje. Evo je, dijamant. Super. Samo ako je jedan. O, 2. O, naši dragi dijamanti. Yes. Nemoj samo lava. Super, dijamanti. Koliko smo našli? 5 dijamanta. Odlično. Znao sam da će naći dijamante. Idemo mi još tražiti. Evo još onoga. Sada nema ni momaka što znaju bit. Nema.
to. Pokupim. Imam 2 ova. Meta ovdje. Samo. Est. Sold tamo. Ok, vi hoćete pronaći dijamante. Evo gledajte. Ovaj klip. Nešto i sad nema. Nekad kad sam ja igrao svoje preživljavanje prije i to. Svaki znači bilo je baš puno. Nema sad nešto puno, ali ima. Našao sam 5. To je dovoljno. Bolje što negdje. Evo još dijamata. Još. Ovo je super. Puče mi kramp. Super, ja sam napravio dovoljno krampova. Koliko imam? 9. A skupit ću jedno 15. Ok, nađem 15. Ako se uspijem vratit čak, to će biti vrlo zanimljivo ako kad završim epizodu. Još malo ću snimat. Idemo mi još naći. Koliko sam ja našao? 9. Ajde još. Evo ga, zlato. Nije nešto pretjerano. Mogu napraviti neku takvu oružje tu. Ali vrijedni su dijamanti. Opet metal. Metal mi se postao dosadan. Znači sad 22 sam. Evo 20. Evo crveni kamen. Ja. Čudno nisam do sad. Evo tek sad nalazim njega. Imam još gore. Ne treba. Znači sad ću metal pokupit. A bilo najbolje sad. Ja kad završim epizodu, ja se počnem vraćati, upadnem tamo, ja mrtav, znači ja u sljedećem epizodu nema ništa ljudi od toga. To bi bilo baš zanimljivo. Potrudit ću se da vratim, neće spat toki bolit. Ono što nam nema naših dijamanata. Ajde daj nam još dijamanata. Dijamanti. Sad bi bilo dobro, ajmo ajde dijamanti. Samo malo. Ajde. Moram malo. Ovamo. Evo ga crveni kamen. On će biti potreban u stvaranju, pravljenju tih mašina za pravljenje kamena. Kasnije neću svaki put ići u rudnik po kamen. Mislim, posle ovog kopanja znači imati dovoljno kamena za sve. What? Tu su oni gmizavci. Prokujeti. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ubio sam ove, ne znam nije šta kako se nazivaju. Hvala što ste gledali. Lajkujte, šerujte, subscribe obavezno na kanalu. I pozdrav!